Smatram da svako ko podržava ovako demokratske principe i ko misli da treba da ima slobodu na javno izveštavanje, na mišljenje, da treba da šeta i da izrazi svoje nezadovoljstvo. Očekujem samo da ne prestanu, jer to je jedini način da možemo da nešto učinimo ili da pobedimo. Inače, ako prestanemo, teško nam. I iz Beograda, isto kao što se brani iz Kosovske Mitrovice, i kritičar nije uspeo da preda Kosmet, pa neće ni oni. Do konačne pobede, živela Srbija!